Evo još jednom jedinstvena prilika za sve zainteresovane Vršćane da učestvuju u Open Fitness Day, ovoga puta četvrti po redu. Jeste, četvrti i ovo je, da kažem, možda i najveći do sada, zato što smo doveli najbolje trenere Srbije, kao što smo i najavljivali do sada, da će doći. Svi su došli, čak i u većem broju. I pojavilo se dosta ljudi koji su se sami javili da bi volili da učestvuju, da pomognu u događanje, tako da mogu da vam kažem da je ovo poraslo na mnogo više nivo nego što smo se i nadali. Kako će sve vežbe biti ovde zastupljene danas? Pa, ono što znam jeste da će biti dosta inovacija, ali ono, krenut ćemo s nekom workout varijantom, malo se zagrejemo, pa Nina's team nam prezentuje svoj Nina's House Dance, znači bit će jako interesantno. Sanja Kocić je zadužena za kick, taj boj i tako te sve neke tog tipa vežbanja. I onda kao Nevena i Jeca će da začine sve sa zumbom. A između ostalog ćemo moći da probamo X-Co-Shape i Flex Bar s jedne strane, CrossFit Klub Spartanac je došao da nam pomogne sa druge strane, tako da će u isto vreme mnogo ljudi vežbati.